Tengo vivace te. Mi piace CrossFit. Hai spostato questo rai. Video papuč. Video papuč. Video. Je vidíte vi ho? To on snímám, ale vidíte. Alo, pile, nemám memoriju. Ale ajde. Vidíte vi ho? Vidí, čak je... Znači, otišao je po nju, da bi je doveo vamo, na kraju je on otišao s njom, gde ona hoće. Jadno. Krajnje jadno. A brat! Nemam reći. Nemam reći. Ovamo ovde s Jeretinom uparali u 3 ujutru, pošto vidimo u kakvom smo stanju, mi ćemo malo da džogiramo, da što se više isplati zdravi života i realno brže se. A i prija. A i prija, realno. O da. A kako da ne prija kad je to skupa firma, op, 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 stani, stani. Evo ga neki giro s pizza, to smo tražili. Tako da javljamo se nakon što živimo. Evo nas, nastavljamo dalje, jeli smo, uneli smo dovoljan broj kalorija, a pošto smo čak i više malo jer smo sedeli dok smo jeli, sad moramo da ispraznimo te kalorije tako što će trčimo do hotela. Poputili smo neke debile u pizdu materinu. A da. I da se ne biti, veš bali poker face. I bila je dobra priča s onim prodavačima, ali kad bi ispričao loše bi zvučalo, tako da jebi ga, nikad nećete saznati, ajde ćao. Alo, nogom, alo, nogom. Ajde, ajde, klempi ga. Ovo je jako, ovo je dobro. Ti si ga lepo, da. Gas. Šta? Ovo te biješ kao svetla, brat. Jebeni, na četvrtom spratu. Evo, a evo ga, spušta se. Ne razumem. Listat, pazi. Pazi, imam ja ovde nekih 15 eura. Ja ovde imam još 20, pa smo mislili... Ako bi možda moglo. Pa, ajde razmisli. Ne, želim kući. Ne, sorry se. Pa ja da probam. Ako imam ja 20? Ne, sve mi neće dovoljno uvati isprati. Matija! Opušten, ne vidi se. Alo, išli smo s profesorkom i vištali smo ju u facu. Više oni nije neko dulje. Evo se. Oda. Jedno da gledam jedan klip od 30 puta, rekao samo gde će jedan kato onak. Mislim da sad niko neće dulje do četvrtog. Opa, već drugi. Naravno, naravno, hvala se. Evo, mogu s vama. Naravno, naravno. Ne mogu da se ne odginem. Možda misli koliko je dosadno. Aha. Ješ na sedem? Da. E. Slušaj. Ja jem nekih 20 evra. Šta? Jem nekih 20 evra. 30 evra. Šta imaš? Jutro 55, pa... Spojno pada cen. A? Play iz WC-a, desno.
Jer, reci čao. Čuo. I to što ja sad odakućiš na Instagram. Tepkica! Čak i ti operem tepik. Ajde, ćemo. A šta je sve to ima? Šefer, to se radi o svakom hotelu. Rekla to bi kao... A ti ću još pati, moram da li se ostavilo nešto. Pa nije mi nekako da to bude. Pa nije mi nekako da to bude. Ovo je najkrivnije. Oh, yeah, but... Ne, ja sam došla i ti skrenuo meni da se kurčiš. Zašto mu tako boračaš? Razumeš? Ne, nisam se napila. Samo mi je preko kurca, razumeš? Ne, pogola sam ušla i ti si krenuo da me napadaš. Koji je tebi, kurac? Dobro. A izvini, ti sad mnogo opasan, jeli? Naravno da neću da iskuliram ako dolazi ti me napadaš. Koji je razlog, sam mi reći koji je razlog? Nije, zašto mi radiš mi razlog? Zato si retarija neko za to! Ti prija centar pažnje je. Nijem! Kaj ga pač? Stari! Popušti mi kurec sve. Ajde. Cepit klopi sve! Prekini! Prekini, ozda ti kažem! Prekini! Jebote koji kadar! O, da. Upari svetlo malo. Mila! Upari svetlo malo. Upari što mora da traži? Ne može propustiti. Mislim jasno što moraš uvijek šume. I da budeš žbala. Šta će sad? You wanna fight him, bro? Ne, brate, zvoli me kura što ona misli. Uraz, nije bitno što ja mislimo što ću vam uraditi ako prekinete da smarate! Dobro je, brate, dobro je! Razumeš? O da. Stazio. Izvuti mi, izvuti mi. Mislim, kader je bio da. Ništa. Klikam. 15 stepeni je napolju, vreme da se jera sranjom makar vrat. O, da, pa to! Odlično, ništa ti ne vidi. Ja ću obrati kamere. This is just cardio, baby! Želim opet cirkus. Why you bully me? Što je okej? Why you bully me? Profesor iz Mjesecije. Moram ga pitam, why he bully me? Ima, all the time, all the time. Tri hotel ima problem, što ti je? Evo, idemo. Ajde, idemo brzo. Idemo. Why you bully me? Ajde. Ti je, Latija, možeš problem. Ajmo, završat ćeš u policiji. Sedi se po Katerini, ja nema problem. Ko što je razumeš?
Ja me va. Vreme je da nadoknadi ono što nije juče hteo. To je smeo. To je pička. Ali samo sluči ta sranja ili uskoči. Ovo je treprene sanca. Bro, ne znaš koliko je duboko. Da, bolje uđeš ti posle. Samo baci se na bombu. Ježava posle. Na bombu. Daj, samo ga baci posle. Alo, neko će morati tu da mu da ruku da izaći. Samo vi dajte ruku. Alo, brate, samo spustite gaće i uskoči. Nemoj slačiš, uskoči tako. Slači ga. Matija na bombu. Snimaš? Snimam, brate. Te ne, hoćeš i da ti pevam. Oda! Vidiš, samo pogledaj što se svi ljudi zaustavljaju da snimaju. Ja sam okupio kod njega. Vidiš, sam narod će se... Co? Znači ona riba što je snimila sve. Da. Evo se kad dođe mura, ajde. Neko je skupao, oj prljavšak. Ajde, brate, vraćaj se ovamo, bolje. Sad ćemo ga čekati pola sata. Da, da, još da može da dođe mura, ajde. Čemo je mi? Ok, sad su se pošteno stranja makiri okupali. Ja sam dobro. Nek si djeli vrlo. Jedno sam. Halo. Ali tu sam bukalo to što zjato i ništa. Pogledajte kako je malo pile. Ono posrano. S ovom pečurkicom na glavi. Ne, zašto ne radi fokus, jebeni. Ajde, peni se pile jedno. A pored da se neke nekako što tamo gde oni prolaze, malo. Ja jeste do broda. Na pola, primjer. Malo bi na to što je da odavljati. Od daleko si, brate. Try. Ja. Which is crystal, it's not plastic. What's here? The price go lower $2. Like a pilot. €50. Why? Why are you biting €10? €10 for this. A daj snime, retardi, nijem... Jura, nijem baterija. Nijem baterija. Nijem nijas. The fuck, how much is that one? €120 for... Oh, we did. Holy shit, motherfucker! Baba, come and give me some. Ovako, bret, završila se neka si žurka, nebitno. Mi smo izdominirali nas trojica svakako. Ja baš sad. Sad mora kat. Nebitno, slušaj. Sad idemo, brete, na kurve. Ali, pazi to, zabranjen izlaz iz hotela. Tako da mi nećemo izaći, jer nećemo ni ući u hotel. Nego odmah idemo na... Laka matematika. Posle ona ide u drugi hotel da jebe. Ja idem u naš hotel da spavam. Jebi ga, nema veze. Ooo, da. Ajde, to. Vidimo se poslušnosti. Ja. E. Pazi ovako. Evo nas u busu. Ooo, da. Sad izlazimo, znači, kod njih. Pa se izlazimo kod neko drugo linije da bi ne bi ušli u hotel i da bi išli na kuću. Moramo da završimo do dva da bi se vratio bus da bi jebao neke kurve za koje nećemo plaćati. Mislim, možda platim neku vodku. Jer je to bolji posao. A i bolje jebano. Realno. Ništa, vidimo se kad izađemo iz busa. Ne razumijem, zašto je tako? Evo nas, treći deo. Šta ništa znači, mi nije jasno. Treći kadar, snimao sam kako idem s Jerom na kurve, ovo je nakon. A toga. Nakon, Jera ali je vi ste prvi otišaj, dobro, zašto kiljaš? Zašto lažeš ljude?
Debra, meni si rekao, on lično meni rekao da nije išao na kuru, što bi se rekao. I ja sam rekla, dobro Matija, dobro si to uradio. Ovo je živi dokaz da sam išao. Ajde Mila, ajde Mila se pakujemo. Ja ne osjećam moju sažu. Ja ne osjećam moje oči, jebote. Običao sam ovaj da ću da je izmasiram, a kao... Ajde mi istimaš, samo moram. Čekaj, moram... Evo ja ću nastaviti da snimam. Ajmo, nastavljamo vlog iz drugog Karla. Kadra, ali, ajde Matija. Karla, jel? Ajde Matija, jebote. Au, ne, vremu. Možeš ti to. Sve što možeš da te vođe. Zašto mešam slova koji kurat? I tako, ja ništa ne vidim. Ja kao baš ne vidim na oči. Jebote, na što ja ličem sad? Imaš nešto belo, čekaj. Ne dira mi dupe. Imaš nešto belo. Super, i tako. I kako ste vi pričate mi o sebi? Matija, što si to radio? Pa zašto je Mila zamorila? Aj sam mi sad... Dobro. Pa nego kako hoćeš, druže. Čekaj, da uđi tu kad. Ajde, stvari noge. I počeo. Jasno. Aj sad to završi da bi mi mogli... da bi mi mogli da se pakao. A ovo kao treba da neka naša spontana konverzacija ili šta? Ne znam. A meni je što misli i uopšte. Čekaj, jebo. Ajmo, E, ti se sačuvao ni prethodni snimak? Ma jeste. Aha. Dobro. I evo, a šta treba sad kao da vloga? Da. Aha, dobro, evo potudit. Priča, šta si radila na ovoj ekskurziji? Na ovoj ekskurziji, jebote, ništa. Priča kako si vozila bajs danas. Alo, brate, slušaj, evo, mi išli onaj grad što liči na Italiju. Kako da imamo live? Ajmo. Pa izmasira je Matija. Druže, ne znam šta smatra. Nuge! Dobro, ja ću zbavam. A vi? Koliko je Ken u stvari? Stvari, ovo je najjadniji nivo, ono, šta mogu da sada sve. Ja mislim da se... Čekaj, ništa nema smisla. Ajde, prebaci noge, to ne mogu da sede, Mila. Život nema smisla. Ajde, prebaci, čekaj, ne može. Kako si izgledao? A, da se sad tebra na način. To je Matija. Dobro. Ovo je tvoj. Znači, ovo je moje sve. Ovako ćemo sve da sklonimo. I onda ćemo, da krenemo redno. Ajde, upali svetlo, bude bolje kada. Ne, ne mogu, ne gotim svetlo. I tako, evo je majica, Mija! A ona spala. Ali stavljamo vam i ovu majicu 5 sati zbog koga smo kasnili na onu pišnjavu žofi. Jebote, da smo morali gotim od 12. Čim fajn slovo, moram niko da smo treći rad za poslovi škole, ne vrlo. Jebi ga fajran, brat. Dobro, ajmo ako počnemo iz početka. Ovo majicu nisam ni nosila, ali ne majicu, nek blade. Brati, ja u ovom stanju ću pola stvari da zaboravim, ali ne znam. Dobro. Matija, ovo sam je snimaš, pomozi mi. Je li ovo ozbiljno ti pomozi? Da, pomozi mi, gasi to. A ipak ne. Čekaj, aj ako sa farmerkama ćemo, to mi je najveće, onda to najviše mogu da vidim, jer inače stvarno ništa ne vidim. Kao, mislim da mi je lakše kad mi ćemo reći pakovano, majke mi ti kažem. Aj, pa ako ćemo reći, brat. Ajde, stavljamo. Ajde, vidim kako će to izgledati. Idemo sad sa farmerke na redu. Ajde. Dobro. Ovo su one plave, sigurno. A ovo je tko što sam dobro, nema zamašljala. Dobro, ću uopet ih oči idemo. Idemo... Se pronađi mi neki... Ajde, zove Milu malo, brat. Mila, jer Mila mora pakuje sam. Mila, molim te, kreni da pakuješ. Mila. Jebote. Nemo gdje pro... Školu će ne ti ispizdi da mene. Mila. Dobro, nema. Znači ću mi sami.